Fakultet za diplomatiju i bezbednost je, sama reč kaže, institucija koja se bavi jednom granom društvenih nauka koja je rezervisana za određeni elitni sloj društva. Znači, diplomate i ljudi koji se bave bezbednošću su ljudi koji su u principu povezani sa državom, koji se bave vitalnim državnim obavezama i stvarima u svojim aktivnostima i samim tim ne može baš svako da se bavi tim poslom. To moraju da budu visoko kvalifikovani stručnjaci koji imaju mnogo iskustva i koji kroz svoju karijeru prolaze hijerarhijski od najnižih pa do najviših nivoa. Po tom nekom stanovištu klasičnog shvatanja diplomatije i bezbednosti trebalo bi da se onda vi osjećate počastvovano što ste uopšte se našli na ovom mestu. Međutim, mislim da je razvoj informacionih tehnologija i uopšte globalizacija međunarodnih odnosa dovelo do toga da diplomatija i bezbednost postanu jedan mnogo širi zahvat društvene delatnosti u odnosu na ono što je ranije bilo povezano samo sa državom. Danas su diplomatske veštine, a i bezbednostne potrebne ne samo državnim službenicima, već i ljudima koji rade u velikim multinacionalnim kompanijama, pa i ljudima koji uopšte održavaju bilo kakve odnose sa inostranstvom, bilo da su to odnosi u oblasti kulture, sporta ili svog privatnog poslovnog odnosa. Tako da, zbog toga, to je vidljivo čak i na primeru upisa na ovaj fakultet koji je svake godine sve veći i veći, dakle masovniji u odnosu na broj studenta, jer je očigledno da se oblast diplomatije i bezbednosti, to je veštine koje studenti stiču na ovom fakultetu, mogu koristiti za sve veći broj poslova. I u tom smislu, drago mi je da i ove godine vidim da vas ima dosta i da ovaj fakultet napreduje po broju studenta, a i da su verovatno vaše kolege koje su ga do sada završile uspele da sa njim u životu stvore sebi neko zaposlenje od koga mogu da žive i koje ih profesionalno ispunjava.